Sega è, lo snimame da siamo a metà un gazzo di sorte non lo c'è che lo serve ma ide ide una vacca ide da da una aveva care ma se siamo giusti nel caffè ma un caffè bel po da ne si sa caffè ecco si se mi te credete che ah vuoi da più la casa ma che io so è fa ci posso ne prime me ne so da vivere si A ona bi se še odseka da može. Ja, mi se podsegne, znaš. To mi vrše še rabot, inače ovo ovako. Ja imam doma. Da, da, da. Imam ja druge opcije. Ne, ne, ne. Ja, žena borec. Dobre, na ploštat. Kao internet od koga nosiš, da je tvoje. Ima u nekoj autobusi imate. Da, ima u autobusi, da. Neka autobus ima, da. Ne, ne u siti ima? Ne znam, znači. Znam deka ima nekoj pecki. E, može. Može, može. E pa dobro, oni koji će zborat sa Amerike u auto ući. Da, da će sedmi. Gdje doma će se... Ne veće vrtima kuloskopi. I će bara... Kaj džugut će tamo? Kaj džugut će tamo će zborim i će se simne na klupa. Slušaj, drugle, nema še samo toj crni, kako bih ti, polubel. Sve se prodao, ama taza veće u... A nije vedno, ti je u specijalci i se pravi fiskultura. Da li ja može da stanem, sad će probam. Ako neće mi daš ruk, čekaj. A ja mu vikam zove da ne pačka mečko. Ova film će, danas će ti opuštav nja, da znaš. Ti joj gledaš. Ama maza stomak se pušte ove. A ti si joj već. Dojde dana te opravi. Sediš doma non stop, zore. A sada kaj ideš, u soba? U soba idem da napravam kruć. A kruć praviš. A tuga, nema kada. Do ovaj prozor, do toj prozor, do ovaj prozor. Gledaj, vidiš kako imam juže. Znam da ga bi došlo. Kako vidiš, to su nego se digao. Ja ovdje ja rabotam na ovaj moj kompjuter. I, šojka Viki, ko te vide? Pušti se uzim od se to. A? Pušti se uzim od se to. To je to se šo. Dakle, ja da... Da ne vika, da kad će se komplicirati, ne bi ja ni operirao. Da on vika, pološi ide. Što pološi ide? Ako ne, staje veštački kuk. I? Se ne može li igra. Koji ti ga dave? Doktor Ive. Ja. Nema da provodeš? Ne da provodeš. Da ne da odev na operaciju. Da ostaneš je stanje to tako. I ja ne bi se operila, ma vi kad sve pološi, pološi da ako nego stave. To vas je. Baš me čudi čive ova, ima još jedna kaj je ta, nema je danaska ista boja. Ovo je... Nema li se mnogo mene izemljati? Čekaj, ovo nema ovo.